Nedeľa mám. A skiať. Na skiať? Uh-huh. Nejdemo na skiáňa, ale idemo u jeden skijaški centar. Zove se Montre Blanc. Turističko mjesto i leti i zimi. Bili smo jednom tamo, snimili smo vam jedan vlog, ali nismo nikad ostali onako na par da prenoćimo. Jer sad smo uplatili smo si dva noćenja tamo i još dok nije zima skroz završila, malo da uživamo u tim zimskim čarolijama, to jest da gledamo kako ostali uživaju, a mi da pobegnemo iz ove gradske zbrke i trke. Ajde vidite kako to izgleda leti. Izgleda ovdje. A ovdje je kuhinja. Imamo doručak, sam da znaš. Brn, brn. Stisni. Da, drugi. Ajmo se vidjeti. Broj 2. Bravo, Sergej. Wow, mame. To sam sad tražio. Kaže on, ne, imam jednu bolju od one što si uzeo. Rekao, daj bolju. Soba je wow. Imamo kuhinju, imamo sve. Evo nas ljudi, stigli smo u hotel, došli smo u sobu, soba je top, sviđa nam se. Inače nisam uzeo ovu sobu jer nisu imali ovakve sobe, ali kaže jedan, neko je cancelovao pa sam prebacio za ovu sobu da ima onako kao, kao krevet i podeljeno je kao dnevna, dnevna i soba, nije onako jedna soba samo otvorena. Mislim to je samo u estetski, veličina soba, ja mislim ovdje sve, sve skoro iste. Stavio se na 23. Neću se puno zadržavati ovdje, idemo negdje do, do grada. Kako je dobar, gdje ih je složio. Bravo si me. Jel imaš još neke igračke? Šta si ponio? Ti si baš malo stvari se si ponio. Sergej sam inače spakovao šta želi da ponese i to je sat i Paw Patrol, i to je to, ništa više. I jastog, da. Kad je spava, da ima koga da zagrije. Ovo mi je ekstra baterija za kameru. Uvijek je nosim. Iako ova kamera koju ja koristim, Sony A7S3, baterija traje jedno 3 sata, tako da pun gasi kamera za snimanje, za vlogovanje, bukvalno jedna baterija je jedan dan, ali uvijek imam jednu ekstra bateriju za svaki slučaj, nikad se ne znam. Ajmo. Ajmo. Mi mojišli smo se s policijom, žena mi nešto drhti kad vidi policiju. Dobila je prvi tiket u životu. Šta si sjebala? Ajde objasni. Nije za javnost. Šta ima veze? Moraš da se pohvališ. Zaobišla sam. Jurila je i zaobišla policiju. Nisam jurila. Stigli smo. Ona ladna u kratkoj majici. Oni, oni vjerovatno u papučama idu na klizanje. U Japank, u Japankama. Stigli smo u, u Montre Blanc Resort. Sad ovdje imate žičaru.
Evo ovdje imate žičaru jednu. Ićemo na jednu vožnju. Mi ne skijamo, mi ne vozimo onu dasku po snijegu. Mi se jedino sankamo. Otvoreni su do 5. Znači, stigli smo na vreme. Vidiš te zemlje. Au. Wow. Ja snimiti isto je. Fora je, ljudi, ovo je vao. Ne znam, već. Dok nađem, kao već. Pa da, možemo otići još jedan krug. Do 5 se otvore. Treba 3 minute do gore i nazad. Wow. Boš je dobar. Sergej. Pogled. Kako je sve napravljeno, kao u crtanom filmu. Meni iskreno malo nije sve jedno. Visina je. Još ova vrata kao da. Imamo, ali nisu se skroz napravljene. O, bazen. Imaju bazen. To je za leti. Kako moćna. Jesmo već stigli? Drž se, drž se. To je to. Ova žičara ovdje vam je besplatna i ide ceo dan, od ujutro, od ne znam 9 ili 10 do 5 posle podne. A ova žičara gore koja vozi skijaše, vjerojatno morate da imate onaj tiket za skijanje i onda možete da idete. Pretpostavljam, nisam 100% siguran. Jeste, evo ovdje su tiketi, tiket office imate. Pa ništa, ne znam kud ti želiš da idem, da prošetamo malo i da idemo nešto klopom. To je moj plan za danas i onda imamo aktivnosti u hotelu. Ulaze svi ovdje, ali ovo mi izgleda kao neka vinarija. I meni se pivo nešto. Ha? Pa i meni neka bačva. Dođite ovdje. Kad naučiš skijat, onda ćeš tu ostaviti skije. To nemamo mi skije sad. To je za skije i za skateboard. Kad skijaš, onda kad praviš pauzu, staneš tu. Ima palačinka sa mesom, a? Ne. Pa jeste, vidiš da imaju palačinke s ovim. Ajde mu da vidimo šta je. Privlačimo se ovo. Hello. Ovo je desert, palačinka. Hoćeš jest picu? Hoćeš? Yes. Kakvu pizzu imaju? Imaju hot dog. Amazing. Vruće je, da, moraš sačekati. Jeli se? Vruće! Vruće. Zašto ti sad ne bi jeo konfit grizo? Topal je vin. Ne. Jao, čovječe, gledaj mi moj pot. Gledaj ovo. Ovo izgleda baš moćno. Pohovana piletina. Sam imao puno ove trave, ali nema veze. Ovo je top. Baš fino. Ovo je ukusno baš. Ljubav moja je top. Top topova. Top topova, a? Prešno. Koji fazon oni naprave. Znači, ispeku palačinku i ubace tu sve ovo ostalo što je možda išto servirano na neki drugi način. Izgleda lepše onako u palačinki i privuče više gostiju. To je neko moje mišljenje.
mogu ti opisati kako mi je drago što sam uzeo uslu, stvarno, da ne slatko. Večerali smo ljudi, klopa je bila ok, devetka moja ocjena, ne znam koju ocjenu Amanda daje. Od 1 do 10? Da. 8. Mm-hmm. Meni je devetka, možda i osmica, čak ne bi sad baš da preterujem, ali je bilo fino, malo je ukusno. Skupo. Nije skupo, za ovdje, za ovo ovdje, pošto je resort... Za dvije palačinke i hot dog. Da, 69 dolara. Pa dobro, jeste malo skuplje, ali ovo je mjesto turističko, to je okej za turističko mjesto, nije preskupo. Ne može ovdje da bude isto kao i u gradu, razumete? Jednostavno nije realno, oni od ovoga žive. Idemo u sobicu. U sobicu, gdje je toplo. Gdje je toplo, malo je zahladilo, ovdje počelo nešto da duva i neka kiša je počela da pada. Sergeja smo dobro opremili, ali mi se baš nismo dobro spremili. Nije nam bilo toliko hladno. Ajde si idem. On se razigra, njemu je ovdje zanimljivo sve. Evo ga ljudi, došli smo u hotel i sad idemo na bazen. Ajde sad Sergej, sad Sergej. Ajde. Wow, idi kod tate da te snimi malo. Dođi k taje. Da vas snimim skupa. Kako je toplo? Jedna je povrela. A, godi. A sad će nam biti ladna ona. Kad budemo išli u na bazen. Zašto? Pa da su se ugrele u ladni. Kako pada kišica. Ne može biti zima zato što danas para te greje. Aha. Mi smo sad kao pilići koji su kuvari. Idi kod tate malo. Pa, dođi. Ćao tata. Pada snijeg. Kapa je vodica. Uše. Vruće, da. Uše. Topla vodica. A, godi mi je ovako topla. A vidi snijegić pada. Snijeg pada. Ne pasa. Pada. Pada, vidi. Najbolja stvar ovog bazena ovdje na hotelu je ovaj tobogan. Pogotovo za djecu, znači uživaju. Evo ga ljudi, stigli smo u hotel, utuširali smo se i idemo lagano da spavamo. Premoreni smo danas, puno aktivnosti, ispunjen dan u fullu, sutra je novi dan, nove aktivnosti i to je to. Vidimo se sutra. Ćao.